Evo smo u studiju, u nastavku pričamo o turizmu. Zabrana ulaska u Grčku za državljane Srbije ostaje na snazi do 30. septembra. To je objavljeno u službenom listu Grčke. Ta zemlja je produžila prethodnu odluku o zabrani ulaska na teritoriju te zemlje državljanima Srbije kao i građanima trećih zemalja izvan Evropske unije, navodi se u zajedničkoj ministarskoj odluci objavljenoj u službenom listu te zemlje. Izricanje mere, laboratorijske kontrole uzoraka i privremeno ograničenje za lice koje ulaze iz inostranstva kako bi se ograničilo širenje COVID-19 produžene do 30. septembra 2020. godine, navodi se u odluci objavljenoj u službenom listu te zemlje. U Grčku definitivno nećemo moći do kraja septembra, a gde možemo eventualno da letujemo bez problema i bez onog nadzora koji je najavljen na kriznom štabu pre 2-3 dana. O tome pričamo sa Lidijom Stanković iz agencije Aerotours, vlasnikom agencije Aerotours. Lidija, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Pozdrav i vama i vašim gledalcima i svim sugrađanima koji prate ovaj vaš program. Hvala vam puno. Definitivno Grčka se opredelila da do kraja septembra nema letovanja za naše turiste tamo. Možemo li negdje da idemo? Da, još uvijek imamo alternativu. Leto jeste da je kalendarski prošlo, ali što se tiče lepog vremena, možemo još uvijek iskoristiti. I uvijek je negdje leto kad neko želi da letuje, a to su zemlje koje nisu tako rigorozne što se tiče povratka. Jedino što je potrebno da se uradi PCR test, to je Turska, jako popularna destinacija ove godine sa vrlo popularnim cenama u odnosu na prošlu i ranije godine, upravo zbog ovog COVID-a, tako da imamo jako dobre hotele po cenama od 500-600 eura po osobi, čak imamo i pakete za dve osobe. Nakon povratka nema nadležnosti lekara, nikom se ne javljaju, samo još uvek je aktualan taj PCR test. To isto se odnosi i za Egipat. Po cenu 399 eura imamo hotel 7 noćenja, all inclusive usluga. Imaćemo sve te ponude do kraja novembra, tako da još uvijek nam nije propalo leto i da možemo da iskoristimo po jako povoljnim cenama, naravno u sve mere predostrožnosti koje savetuje naš krizni štab, pridržavati se te distance fizičke kao i nošenje maski. Hoteli su se pobrinuli i stvarno je sve na maksimalnom i na vrlo visokom nivou što se tiče higijene, što se tiče provera, tako da naši turisti komotno mogu da budu slobodni, da je vrlo mala šansa na tim destinacijama se zaraziti, posebno što se radi o jako velikim kompleksima. Koliko sam vas ja shvatila, kada se vrate turisti iz Turske, ne treba da idu pod ne treba, tako je. Od skoro je počeo da bude popularna i destinacija Dubaji, jer Dubaji prava sezona je sada, septembra, oktobra, novembra, gde se mogu kupati. Cene su jako povoljne, obzirom da su i kompanije smanjile cene aviokarata, tako da recimo za 500-600 eura možete letovati u luksuznom hotelu u Dubaju. Nešto što je ekskluzivno i što počinjemo sa radom, to su Maldivi o kojima sam vam pričala, kako individualno, tako možemo raditi i grupno putovanje za Maldive. Mi, Aerotours, imamo grupni polazak za 30. novembar, gde je cena od 1100 eura u ovom trenutku, jer su cene sklone promeni u zavisnosti kako nam se menja cena aviokarata na letu koji budemo radili. Let je preko Dohe sa čekanjem od 3 sata, znači to je ovako jedno lepo, egzotično, otično putovanje za one koji su raspoloženi na malo veći broj dana odvoje za letovanje. Što znači malo veći broj dana? Recimo, 14 dana. Kada otići ću na Maldive? Rešila se. 14 dana, što smo mi radili 14 dana, a ako žele individualno putovanje, onda to može onako kako oni žele, da prilagodimo broj noći, broj dana po želji putnika. To je onda individualno, a individualno putovanje podrazumeva aviokartu, hotel i transfer do hotela. Jedino što nemaju predstavnika, ali može da se povežu sa lokalnim agencijama i da imaju vodiče na engleskom jeziku. I sad kad ste rekli Maldivi 1100 evra, da li to podrazumeva i sa tri obroka ili ne? Što se tiče Maldiva, to je sad dobro da ste me to pitali, tu imamo sad akciju. Uplati se polupansion, a dobije se all inclusive.
Znači, sa uplaćenim iznosom polupansiona dobio i all inclusive. Eto, i tu su nam izašli u susret da malo više promovišemo Maldive i on je lep u bilo koje doba godine da se ode, jeste, onako egzotično, fantastično, ona boja mora. Znači, još uvek imamo varijante za sugrađane koji se nisu odlučili. A ono što je sve prisutnije kod nas kao destinacija, to je Albanija. Ove godine smo počeli baš intenzivno da radimo Albaniju. Samo da kažem, zadovoljni su turisti koji su se vratili. Ljudi su vrlo zadovoljni jer prevazilazi njihovo očekivanje. Uglavnom je sve u našim očekivanjima. Albanci su vrlo ljubazni. Za naše turiste profesionalni, jer i od toga žive. Tako da tu politika nije umešala svoje prste i baš se na destinaciji ne osjeća nikakav pritisak i deca se druže na plaži sa naša deca sa albanskom, tako da vlada onako jedna fina harmonija. Ono što je interesantno, to su cene koje su jako povoljne. Recimo 99, 100, 130 eura po osobi na bazi polupansiona, kako na bus prevozu, tako možemo raditi i individualne aranžmane. Aha. I vanpansionska potrošnja u Albaniji, kažu da je izuzetno povoljno. Kao ovde kod nas u Nišu. Jeste, čula sam i ja. Kao kod nas u Nišu, znači baš je povoljno. Takođe i Bugarska je povoljna što se tiče cena. Međutim, tu sezona već jenjava, pošto u Bugarskoj nije tako dugo toplo kao u ovim destinacijama kao što sam navela, ali su cene jako povoljne, isto vanpansionska potrošnja. Što se tiče Crne Gore, imali smo interesovanje i sve je to išlo onako, da kažem, dobro za ove uslove koje imamo, nažalost, usled COVID-a. Ali sad, usled ovog testa, postavlja se pitanje kako otići, šta podrazumeva nadzor. Ja sam najavila da sad idem u petak, pa ću vam reći kako sve to izgleda sa tim nadzorom. Kad stigne test, znači ne radi se PCR test, radi se serološki test, ove ELISA, košta od 1200 do 2100 dinara. Ujutru date krvnu analizu, u toku popodneva, eventualno uveče stiže. Tako da mislim da i to nije nešto što komplikuje ako čovek odluči da putuje. Šta se dešava ove godine sa turistima i sa aranžmanima? Ima li interesovanje uopšte ili je ono smanjeno, Lidija? Interesovanje je smanjeno. Interesovanje je smanjeno, ali mogu vam reći da naši ljudi jedva čekaju da popusti taj obruč i da krenu negde. Posebno moji klijenti stalni koji me pitaju, ajde Lidija, gde ćeš da nas vodiš? Jer vi znate da ja stalno volim neka nova putovanja, posebno kad je bilo avionom iz Niša. Nažalost, eto sad smo malo stagnirali, ali su nam se otvorile neke nove destinacije. Borimo se, jako je teško i pitanje je šta će biti kad prođe i septembar, eventualno prva polovina oktobra, interesovanje za letovanje opada, skoro nestaje. Mi nemamo neke evropske destinacije koje nudimo. Jedino što radimo to su izleti u Srbiji, ali to nije dovoljno da bi opstala jedna agencija sa tolikim brojem zaposlenih, sa svim troškovima koji su isti kao i kad nije bilo COVID-a. Imali smo pomoć od države, zahvalni smo tome jer to nam je pomoglo da se uzdignemo i da postojimo još uvek. Ali ako nastavimo bez ikakve pomoći, pitanje je koliko će agencija ostati do kraja godine. Mogu vam reći da već u tržnom centru Gorča gde se ja nalazim ostale možda samo 4-5 agencija. Jako mi je žao kad se svaki put zatvori neka agencija, ali preračunaju se i shvate da je bolje da se ne isplati, da je bolje da zatvore nego da sebi svaku dana nose nove troškove. Imali smo i onaj apel 10 minuta za turizam. Nadam se da nas je neko čuo, da nas osluškuju, da će biti i pomoć i da možemo da nastavimo dalje, da pružamo našim turistima, našim putnicima i dalje zanimljive destinacije na koje su navikli. Jeste da sve to mogu oni sami, ali se sasvim i na drugi način doživi kada je sa turističkim vodičem jedna komfortnost i ne razmišljaju o putovanju, o izletima. Recimo, poslednje putovanje koje ima Aerotours, to je 8-marsko putovanje koje je bilo na Malti. Svaki put smo imali sa svakim polaskom više zainteresovanih putnika.
Ja se iskreno nadam kad se bude sve ovo završilo da ćemo krenuti ponovo ka evropskim destinacijama, ali treba sada neko da nam izađe u susret i da pomogne da ova naša branša opstane kao privredna grana, jer mislim da je jako bitna. Kako nije? Ja ne znam da mi, čini mi se da je trećina prihoda od turizma dolazi države, tako da to uopšte nije mala. Tako je, ali i ono što nije dobro, sve više je radnika koji su na birovu, tako da i to nije pravo rešenje ni za grad, ni za državu da toliko veliki broj bude nezaposlenih, ali mi ćemo biti prinuđeni da otpuštamo radnike da bi smanjili troško. Što se tiče, mnogo se apelovalo na letovanje u Srbiji. Vi ste se opredelili da organizujete izlete. Da, imali smo izlete po Srbiji. Nastavit ćemo sada, malo ćemo intenzivirati što se tiče jeseni, ali u ovom periodu ljudi žele more. Jeste ti nama nudiš izlet, jeste da je naša Srbija prelepa i super smo se proveli, ali hoćemo more. Tako da, eto, da iskoristimo još malo vremena koliko nam je preostalo da osetimo i da se odmorimo na pravi način kako smo navikli godinama. Jeste, pa dobro, Egipat može i oktobar, može čak i novembar. Može, novembar ja već ne preporučujem. Pošto sam bila, imam iskustva u novembru. Više nema kupanja, nije tako toplo more, bazeni se greju, znači može jedan fini odmor, ali ne onakav kakav mi zamišljamo da možemo da se kupamo u novembru na moru. Do 1. novembra možemo kupanje u moru, tako da neko ko odgovara može ići i u novembru, isto imamo i izlete i obilaske i ronjenje, ali ostaje Dubaj. Ostaje Dubaj kao destinacija koja je vrlo interesantna i gde možete birati broj noćenja, 5, 7, 10, tu koliko dana da budete, uvek će vam biti malo i želit ćete još da vidite, da upoznate, jer je stvarno prelep. Mislim, svaka destinacija je prelepa na svoj način i ono što Aerotours uvek se trudi da pronalazi neke nove destinacije, da ljudima dočara na pravi način. Sad u ovom ovako obruču, što ja kažem, malo je ostalo tih zemalja koje možemo ponuditi, ali još uvek imamo. Samo je to da putnici odluče da krenu sa nama još malo. Šta se dešava sa onima koje je strah da uplatili su Lidija letovanje? Pričam za one koje su uplatili za juni, juli, onaka nije mogla da se... To što je bilo do maja, svi su dobili vrednostni voucher. Nakon maja svi koji su uplatili, putovanja su se realizovala. Za Grčku se već znalo još u maju mesecu da neće. Tako da mi tu destinaciju uopšte nismo više ni nudili. Kao i naši partneri sa kojima smo radili i hotelijeri su zatvorili odmah svoje hotele, svoje smeštajne kapacitete i rekli su mi ne radimo Grčku ove sezone i nismo više uopšte ni očekivali da ćemo raditi jer Grčka već u oktobru ili druga polovina septembra ne možemo ići. Ne možemo, da. Tako je. A jel mogu sa te vaučere da iskoriste za ove destinacije za koje ste kazali? Ne. Ne mogu. Ne mogu, to je... Jer ako smo radili Grčku, taj novac je otišao Grcima. Ne može se koristiti za aranžmane, za Tursku. To je sasvim nešto drugo. Mogu da iskoriste onako kako smo naveli u ranijim razgovorima do 2021. Ako ne žele da iskoriste 2022. vratit će im se novac, ali ja sam sigurna da će svi želiti da iskoriste do sledeće godine. Tako je, nekako smo se uželili. Zaista, jeste. Išla na odmor, ja kakav mi je do odmor kad sam sedela kući, nikakav, jel da? Da, pa eto, imamo još vremena da ispravimo, ali je. Da, upravo ste, upravo ste. Ono što me još takođe interesuje, znam za one rane uplate ima popust, pa onda mogućnost plaćanja na rate. Kakva je situacija sad sa ovim aranžmanima za oktobar, za septembar? I dalje, mi sad imamo last minute ponude, da ih tako nazovemo, odnosno specijalne ponude, kao što sam navela za Maldive, uplatiš polupansion, dobiješ all inclusive. Turska ima pakete za dve osobe gde su cene snižene do 40%, tako da su to sad last minute ponude, a za first minute ponude razgovarat ćemo negde u januaru mesecu da vidimo kako će se situacija odvijati i da li će naši ljudi imati smelosti da uplate tako rano, obzirom da se još ništa ne zna. Da se još ne zna.
bez obzira na niske cene, mislim da First Minute neće biti kao što je bila ranije godina, aktualna varijanta. Na rate plaćanje neko? Plaćanje može. U zavisnosti od aranžmana, može do decembra meseca, negde možemo i do maja meseca. Sve zavisi od aranžmana i kakav mi dogovor imamo sa turoperaterom, kakav imamo ugovor potpisan, ali uvek izlazimo u susret za putnike koji se budu odlučili da letuju. Ove godine ne razmišljate o jesenjim onim turama, je li tako? Pa razmišljamo, eto, to po Srbiji i te neke izlete da radimo. Evropski gradovi u jednu, ne, nikako, jel? Razmišljamo o zimovanju, eto, razmišljamo o Bugarskoj, jer što se tiče prolaza, tu je sve slobodno, nemamo testova ni u odlasku, ni nadležnost u povratku, tako da ćemo uskoro krenuti da prodajemo sezonu zimu u Bugarsku, Borovec, Bansko, Koponik. Eto, to će biti sledeće destinacije. Ali opet sve pratimo situaciju u zemlji, kako se odvija, tako ćemo se i mi u skladu sa tim ponašati. Pa jeste. Dobro, ovo je ohrabrujuće, ako ništa drugo, da je to neko ko još može da iskoristi, ko nije iskoristio odmora, želi da ode do mora, može, znači ipak i ne mora nadzor Turska, ne mora nadzor Egipat, Dubaji, ne mora, aha, e, dobro, dobro, hvala vam puno što ste danas bili sa nama i podelili ovo, kažem, ja čekam ove Maldive. Super, samo izvolite. Hvala. Lidija Stanković, vlasnik agencije Aerotours, bila naš gost, idemo na reklamu.